Evo, mi se upravo nalazimo na trasi novog toplovoda na potezu od Energane Senjak do Kotlanice Centrala. Ovo je trasa koja je novo projektovana i dugačka je 1500 metara. Moram da kažem da je ovo iz programa KFE 4. Program je potpisan, odnosno ugovor je potpisan 30. aprila 2012. godine, a ovo je sada fizička realizacija tog programa KFE 4. Ovaj toplovod koji se sada radi ne utiče na grejnu sezonu, znači oprema sa kojom mi grejemo nema dodirnih tačaka s ovim toplovodom, ali s obzirom da je zadatak da se u ovoj godini i u narednoj uradi kompletan toplovod do Kotlanice Centrala, ovo je početak, znači, nekih polovine radova. Mi ostajemo da u narednoj godini nastavimo sa toplovodom od Energane Senjak, odnosno sa poteza gde je Pedagoška akademija, do Bujice suda, to je nekih 450 metara dužnih, tako da ćemo krajnji cilje ugasiti Kotlarnice Centrala, Bujicu i sud i ostaće samo ATP, to ćemo videti nakon KFE-a način da se ona poveže. Ukupna vrednost ovih radova iznosit će 1.650.000 evra i moram da kažem da time toplana dobija potpuno novu opremu, s obzirom da će se ubaciti nove postanice i time ćemo imati energetsku efikasnost i očitavanje, znači i merenje i naplata po potrošnji u kompletnom konzumu. Ovaj projekat je, znači, sa potpisivanjem ugovora sredstva su obezbedjena i mi sada u svom tom i radimo. Tako da ne dovodi se u pitanje početak ili prestanak radova, znači sredstva su obezbedjena i to je definitivno, tako da ćemo, znači, onaj cilj koji smo zacrtali mi i lokalna samouprava, nadam se, ostvariti.